Halo, dobar dan, da li kod vas može da se kupi pesak? Može. A da li imate onaj sitni? Jedinica ima. A recite mi samo, da li bi mi mogli da mi doterate jedan kamion do Budve? Pa to naši kamioni ne može da izdrže, verujte mi. Znate o čemu se radi? Ja idem na more i tamo je plaža od kamena. A ja hoću peščanu plažu, pa sam rešio da nabavim kamion peska i da ga vi pospete. Pa čisto sumnjam da to možemo mi da izvedemo. A recite mi samo da li je to tog vašeg peska mogu da se prave lepi zamkovi? Može. Koliko veliki? Pa koliko ste vi veliki? Koliko možete da dohvatite? Ja sam veliki metar. Metar? Da. I kad ispružiš ruke? Metar i ne znam. Metar i nešto? 30. Metar i 30. Toliki zamak može da bude. Pa nećemo mi da spavamo u tim zamkovima. To je igračka. Pa dobro, za igranje. Igračka. Znate šta sam mislio? Bolje je da mi ne kupujemo pesak, nego da ga samo iznajmimo. Pa da ga vi posle vratite. Može, nije problem. Jel naplaćujete po zrncima? Ne, to ne radim. A možete da mi nabavite 1 kilo peska za peščani sat? Nemamo toliko baš sitan pesak da bi bio u mogućnosti za peščani sat. Usitenite ga. Pa nemamo s čim da usitimo. Uzmite onaj za papriku, tuk. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.